Ako volite da glumite, da recitujete, pevate, svirate, igrate ili da javno lepo čitate književnost i vodite programe, onda je ovo nešto što će vas oduševiti, ako mogu da kažem, jer na Filozofskom fakultetu priprema se program za umetničke, za talentovane mlade ljude. Više o tome je Dušan Aleksić sa Filozofskog fakulteta. O kakvom programu je reč? To su naši tradicionalni, kažem, umetnički programi, s obzirom na to da Filozofski fakultet tradicionalno nije samo centar obrazovanja, već i kulture, nauke i umetnosti. Uvek dajemo našim studentima šansu da pokažu šta je to što znaju i umeju da rade, a da se ne odnosi samo na klasično učenje. Tako da u okviru tog programa pripremimo različite sekcije gde oni mogu da iskažu glumački, mogu da iskažu pevački talenat ili talenat za književnost u smislu pisanja poezije, proze i tako dalje. I nakon toga, naravno, te svoje talente da predstave na nekom od mnogobrojnih programa koje mi organizujemo. Bilo da je to dan fakulteta, bilo da su programe koje organizuju departmani pojedinečno, a koje se tiču obeležavanja nekih posebnih dana. Tako da, eto, tada mogu zaista da uživaju u raznovrsnom programu gde će studenti i pevati, i svirati, čitati tuđu, svoju poeziju, zatim učestvovati u različitim debatama i svim onim aktivnostima koje zapravo neguju i pospešuju taj akademski duh. Sve u okviru Departmana za jezik i Departmana za srpsku i komparativnu književnost. Šta je ono što treba da pripreme za 18. novembra? Tako je. Dakle, oni su, da kažem, nosioci tih sekcija, ali su pozvani svi departmani da se uključi. To važe za studente svih studijskih programa. Pripremaju ono što je njima najlakše, odnosno ono za što su talentovani i što žele da prikažu. Tako je, dva minuta. Dakle, da li će to biti muzički performans, da li će to biti predstavljanje svog umetničkog rada, a pod umetnošću podrazumemo zaista široko polje. Dakle, to prosto ostavljamo njima. Nema nikakvih ograničenja osim tog vremenskog. Ne mora ni da bude na srpskom jeziku. Ne mora da bude na srpskom jeziku, mislim, pogotovo zato što mi imamo i studijske programe koji su na stranim jezicima i oni organizuju mnogobrojne aktivnosti, tako da zaista ne postoji ni to ograničenje. Znači, 18. novembra od 18.30 u učionici 209. Je li to samo za studente filozofskog ili može da se oproba i neko sa strane, a da je student? Uglavnom se prijavljaju studenti filozofskog, dakle, to je ono, primarni su naši studenti, ali nikada nismo odbili i ukoliko neko drugi želi sa strane da dođe i da se priključi našim sekcijama. Pogotovo, ne znam, verovatno su debate zanimljive studentima pravnog fakulteta, umetnički programi u smislu pevanja, sviranja i tako dalje su zanimljivi i studentima fakulteta umetnosti, sa kojim inače imamo dobru saradnju i čiji hor se povremeno priključuje našem proslavom i obeležavanju, tako da zaista svako ko želi jeste dobrodošao. Sad svaki departman ima neke zanimljivosti, pa tako i psiholozi će uskoro imati dobra predavanja na vašem fakultetu. Radi se o tome da saznaju šta u stvari rade psiholozi recimo u školi ili kako mogu da sarađuju sa forenzičarima. Upravo tako. Dakle, mi već nekoliko godina negujemo tradiciju da svaki departman na Filozofskom fakultetu u Nišu ima svoj dan, nedelju, mesec, kako god, dakle, zavisi od toga šta pripreme. Tako da već do kraja decembra u najavi je nekoliko ovakvih događaja. Vi ste pomenuli departman za psihologiju i ono što je tu važno reći jeste da su ovakve vrste dešavanja pravljene tako da budu zaista ne samo usko stručna i da budu samo zanimljiva studentima ili nastavnicima koji se bave tom oblašću, nego prosto svima onima koji se negde možda iz hobije bave psihologijom ili, što je još važnije, srednjoškolcima koji planiraju da upišu taj smer i prosto eto da čuju šta je to što psiholozi mogu da rade, možda da čuju neka objašnjenja o tim poslovima, da čuju šta to psiholozi ne mogu da rade i tako dalje, da razviju neke predrasude tim zanimanjima i tako dalje. Ja konkretno znam za sociologa da često toga kad kažu sociolog diplomirani da oni misle da je to socijalni radnik, a u stvari jedno sa drugim ima veze, ali nije
to pravo zanimanje sociologa. Apsolutno, tako je. Dakle, zbog toga mi imamo upravo dva različita studijska programa. Dakle, jedan je sociologija, da kažem, koja je više usmeren na taj teorijski deo, odnosno objašnjenje različitih društvenih fenomena, i prosto sociolozi kao takvi jesu traženi u velikim firmama, korporacijama, gde prosto postoji veliki broj ljudi, gde je potrebno uspostaviti neki sistem. Dok socijalni rad, naravno da su im neophodne kompetencije iz sociologije, međutim, to je jedna veština koja je usko vezana upravo za probleme kojima se bavi, dakle, zbrinjavanje dece, očuvanje dobrih odnosa u porodicama, dakle, jako su neophodni su u centrima za socijalni rad da se ovakve stvari dešavaju u sigurnim kućama. Evo, malo pre ste imali gošću iz Crvenog krsta, dakle, Departman za socijalnu politiku i socijalni rad je i sa njima uspostavio saradnju kako bi naši studenti tamo mogli da stiču praktična znanja neophodna da obavljaju taj posao na najbolji mogući način. Evo sad, da se vratimo na programe, što se tiče predavanja iz psihologije, su 18. i 19. novembra. Mesec decembar je posvećen Francuzima, da mogu tako da kažem. Tako, dakle, oni su već najavili neke aktivnosti koje se tiču promovisanja francuske kulture, dakle, i oni su uvek aktivni učesnici našeg programa, dakle, pre svega zbog toga što jako dobro pevaju i osvajaju nagrade na onom festivalu Frankofonije koji se dešava kod nas u Nišu, ali zaista imaju mnogo toga da ponudi, prosto treba ih čuti, dakle, da francuski jezik zaista nije zapostavljen, da postoje mnogo kompanija gde oni mogu da rade, da postoji mnogo šansi za razmenu, da postoje šanse da odu i da upoznaju francusku kulturu, dakle da odu u Francusku i da postoje druga govorna područja gde je francuski primarni jezik, tako da su i oni pripremili zanimljiv program. Koji će isto jedan deo biti otvoren za javnost? Apsolutno, svi naši programi su otvoreni za javnost, dakle to je bitno istaći, i o svim aktivnostima javnost je redovno obaveštena i putem našeg sajta i putem društvenih mreža, tako da svako ko nađe nešto za sebe, verujem, mislim, 13 studijskih programa, koliko slični, toliko različiti, da će svako pronaći nešto što mu je zanimljivo. Evo, prošle godine ste imali besplatno učenje kineskog jezika. Da li će ove godine biti tako nešto? Ne mora za kineski? Ne mora za japanski? Da, možda japanski. Zavisi od interesovanja. Dakle, mi prvo sluškujemo interesovanje naših studenta, i ne samo studenta, kažem, eto ta, recimo, konkretno predavanje za kineski bila su otvorena i za srednjoškolce. Tako da, zavisi i od saradnje koje mi uspemo da uspostavimo sa ambasadama, lektoratima i tako dalje, i koliko su oni u mogućnosti da u datom momentu obezbede nekog ko bi redovno držao nastavu, kako bi to išlo regularnim tokom, a ne znam, recimo jedan mesec se održi, pa posle dva ne, jer naravno da od toga nema ništa, tako da verujem da će biti takođe, dakle, pre svega kineski koji ste pomenuli, ali zašto ne i neki drugi jezici, recimo kod nas se već fakultativno uče i grčki, uči se i italijanski jezik, za koji nemaju svoje studijske programe, ali eto, prosto dostupni su našim studentima. E sad, kad kažemo o filozofski fakultet i 13 studijskih programa, svi se tiču društvenih nauka, ali to ne znači da se ne bavite i prirodnim naukama, kako one utiču na društvene. Recimo, besplatan je bio i seminar i otvoren za javnost, koliko mobilni telefoni utiču na život ljudi, ako mogu tako da kažem. Znači, povezujete stvari. Apsolutno povezujemo stvari. Dakle, ono što volimo da kažemo jeste da naši programi kroz proces akreditacije, reakreditacije, stalno idemo na to da pratimo društvene trendove, ne samo da ih pratimo, nego da ih kreiramo, i da prosto studenti koji steknu diplomu Filozofskog fakulteta budu apsolutno kompetentni da obavljaju poslove u savremenom okruženju. Tako da, eto, recimo, to je jedan primer gde se mobilna telefonija posmatra sa psihološkog aspekta, ali recimo uključeni smo i u IT tržište, iako na prvi pogled ne deluje da Filozofski fakultet može da pruži neke takve kompetencije. Znači, možete ljudi da se zaposlite kada imate diplomu. Apsolutno, da, mi imamo mnogo studenta koji rade da u IT tržištu, dakle, to studenti koji su završili filozofiju, sociologiju, koju smo malo pre pomenuli, a u toku je akreditacija, odnosno akreditovali smo već, mislim da je pri kraju akreditacije programa Digitalna humanistika, koja se upravo bavi time da spoji digitalne tehnologije, da spoji IT sektor i da spoji Filozofski fakultet, jer svakako jednim
bez drugih ne mogu. Dakle, Filozofski fakultet, odnosno društveno-humanističke nauke, jesu bile i ostaće baza svega ostalog. Dakle, šta će se desiti ako sve bude samo podređeno robotici ili inženjerima i tako da, gde je taj ljudski aspekt? Dobro, svakako prostor je nešto što muči Filozofski fakultet. Sada ste, fakultet je proslavio skoro pola veka postojanja. Trenutno ima oko 4200 studenata na 13 studijskih programa. 33, dakle, kada uključimo i master i doktorske studijske programe, dakle, 33 programa ukupno, plus programe za nastavnike predmetne nastave i tako dalje. Evo, rekli ste da postoji mogućnost najave, ali i sama dekanica je rekla da će možda biti novih departmana i spominjala je, mislim, defektološki. Upravo tako. Pa dakle, negde se to pojavila kao potreba i kao neki sledeći logičan korak posle otvaranja studijskog programa za socijalnu politiku i socijalni rad. I opet dokaz da osluškujemo potrebe budućih studenata i da osluškujemo potrebe na tržištu rada i da vidimo šta je to što mi kao Filozofski fakultet, odnosno kao institucija, možemo da ponudimo, a da pritom to bude zaista stručan i kvalitetan kadar koji će budućim studentima ponuditi najviši nivo obrazovanja. Da li se sad konkretno radi nešto oko toga ili da li postoji najava kada će to biti? Ne možemo to sa sigurnošću da tvrdimo zbog toga što procedure za otvaranje novih studijskih programa jesu velike i Komisija za akreditaciju na državnom nivou dugo nije radila, pa već ima veliki broj predmeta koje je potrebno obraditi, tako da mi u ovom trenutku spremamo što se nas tiče, dakle, prosto da vidimo kakva će biti struktura programa, koliko će to naši nastavnici moći da iznesu, koliko će nastavnika morati biti angažovano sa strane i onda kada dobijemo potvrdu našeg nastavnog naučnog veća, dakle, onda ćemo ući u ozbiljan proces i onda možda imati već neke vremenske okvire kada i šta će se desiti sa tim. I samo sad za kraj, što se tiče kapaciteta prostora, bilo je najava da Prirodno-matematički fakultet u Nišu će dobiti nove prostorije, a proširenjem kapaciteta njihovi studenti će preći tamo i vi ćete dobiti prostorije. Apsolutno tako. Dakle, mi smo već u pregovorima sa njima i mi očekujemo da se već do kraja ove godine ili bar do kraja semestra okonča taj proces preseljenja tri velike laboratorije, što će nama apsolutno značiti i zbog... Da su oni počeli da rade, da li imate informaciju? Počeli su, dakle, polako. Postoje sad tu neki osjetljivi aparati s kojima nije jednostavno rukovati, prosto zahtevaju neko malo stručnu pripremu, ali svakako da očekujemo da će se to desiti. Mi smo sa njima i potpisali određene interne sporazume do kada bi to trebalo da bude završeno i to će pre svega znači dakle, da se preseli biblioteka, ne znam koja svakako nije bezbedno stoji na spratu jer već je mnogo knjiga, dakle nije isti fond bio pre 20 godina i sada. Pomoći nam naravno da otvorimo nove učionice, mi sad imamo učionice gdje je bio bivši klub, takozvani podrum. Dakle, apsolutno svaki metar kvadrat koji smo mogli da pretvorimo u obrazovni naučni prostor, mi smo to uradili, više nema gde, tako da nam je svakako taj prostor neophodan. Sami ste rekli, imamo preko 4000 studenata, što nije malo. Interesovanje ne opada. Evo, mi ćemo već za dve nedelje, 26. novembra, imati još jedan dan otvorenih vrata. A kod nas dan otvorenih vrata je poznat po tome da izaziva ogromno interesovanje i da to bude po 600-700 dece, ne samo iz Niša, nego iz regiona koji dođu i interesuju se za naše programe. Tako da svakako za njih treba obezbediti ne samo kvalitetan obrazovni program, nego i kvalitetan prostor za rad. Evo i sad za kraj da ponovimo samo za sve one koji žele da imaju kvalitetnije slobodno vreme, a da nije samo studiranje, znači audicija, tako kako... Audicija, recimo da audicija, mada dakle svako ko pokaže interesovanje i ko pokaže talent, apsolutno će biti primljen i bit će poznat. Znači za one koji glume, recitaju, pevaju, sviraju, igraju ili jako lepo čitaju književnost, 18. novembra od 18.30 u učionici 209 biraju se članovi za grupu učesnika fakultetskih umetničkih programa. Upravo tako. I samo da napomenem, dakle, nije zgoreg reći da je Filozofski fakultet jedini fakultet na univerzitetu u Nišu koji ima kancelariju za podršku studentima, kako sadašnjim, tako i budućim, tako da je ona otvorena svakog dana od 8 do 15 sati za sve one koji bi želi da se informišu o našim studijama, o tome da li su ispiti teški, ko je kakav profesor i tako dalje, šta je prijemni ispit, šta je kolokvijum, šta je završni ispit. Tako da i tu imamo zaista veliko interesovanje i prosto, eto, jedna informacija za
one koji nisu upućeni, koji još razmišljaju o tome šta bi mogli da upišu, da znaju da imaju i tu mogućnost. I da kažemo da postoji sajt gde javnost može da vidi sve programe koji su otvoreni za javnost. Evo, mi smo najavili samo jedan, ali 19. i 20. predavanja za psihologe i ko zna šta još sve u narodnom. Hvala puno što ste bili naš današnji gost. A za kraj da vas podsjetim da je večeras u Narodnom pozorištu od 20 sati poslednje igranje predstave Parti, urnebesne hit komedije, i da sledeće godine možemo da očekujemo nastavak Parti 2 koja se priprema. Bilo je to sve za ovo današnje izdanje, popodnevne emisije. Centralni dnevnik televizije Zone Plus je od 18 sati. Ostanite sa nama. Prijetno.